Mislim da smo danas svi dečki sjajno odigrali od prve do zadnje minute. Imali smo možda jednu fazu 10-15 minuta kad smo primili taj gol, ali sve u svemu i bod je dobar, ali bitno da je igra dobra tako. Ako nastavimo ovako igrati, Dragovoljac neće imati problema s ostankom lige. Mi imamo dosta brze igrače, hitre gore, s polu kontri i kontri možemo puno stvari napraviti, spremni smo tako da na dobrom smo putu, trebamo ovako nastaviti. Kažem, mlada je ekipa, još malo neiskusna, ali evo, Bogu hvala pa smo već bod osvojili. Moglo je i 3, ali šta je tu je dobro i na kraju bod ispod. Prvo polovinu smo odigrali odlično, nadigrali smo svi segmentno igre. Ne znam, u drugom polovinu jednostavno smo pali sa snagom ili s nečim, pa su oni zabiju tu jedan gol, malo se podignu i povedu, ali eto, Bog nam vratio ovo sve što smo se borili i u 90. za 2-2. Dobar je bod. Bod da dobijemo malo samopouzdanja za iduću utakmicu. Ja mislim da ćemo iz utakmice u utakmicu rasti. Što se vidjelo na terenu da mi igramo dobro, samo eto, fali nam to nešto malo, ali ja se nadam iz utakmice da ćemo dobiti sve što nam je potrebno. Mi smo imali dječje bolesti koje inače imamo, stalno ih ispravljamo, puno smo griješili u otvaranju, ali sve u svemu utakmica je bila puna ritma, bila je živa, imali su i oni neke svoje šanse, ali ne mogu se oteti dojmu da smo lako ispustili 3 boda, jer na jedan način bili smo puno opasniji nego što je domaćin.